Ja sam vam kriv što ste sitne, jadne i mizerne duše, što gledate samo svoje pragove, što ne znate dalje od svojih potreba, što bi za šaku dukata izdali sve oko sebe, što vidite prvo lice i telo na ženi, a dušu ni ne tražite, što kumove, braću i drugove ogovarate, tračite i radite jednim drugima iza leđa, što se vašeg divnog gospoda sjetite samo kada ja dođem po svoje, jer ste me vi svojim postupcima zvali, pa onda u svojoj jadnosti krivite mene, jer ste vi duše sitne. Ja se za sebe ne bojim, jer je vas takvih većina, a dok je vas, i mene je. Pravite ratove, ubijate se, slavite se tuđom mukom, nemaštinom, nesrećom, kradete iz oka, izdajete. Nema potrebe da se mešam ja, jer vi to radite bolje od mene. Djavo ste vi, a ne ja. Ja sam samo ogledalo vaših duša, vaš produkt, kreacija. Zapitajte se dobro, ko je ovdje demon i djavo i zbog kakvih i kog sam ja tu? Stanimire, nisi više dete. Bome, došao je red i na tebe. Sutra ujutru ti ćeš nositi robu na pijac. Majka i ja imamo previše posla oko kuće. Deda ti je previše star za to. Anđela će pomoći majici oko kuće i stoke, a ja moram u šumu, po drva. Usedlaj konje, spakuj robu i ranom zorom da pođeš na pijac. Možda za vas koji ovo slušate, to i nije nešto, ali za mene je bilo veliko i nešto novo. Prvi put idem sam van svog sela. Tačnije, idem na pijac, sa sobom gonim telad i konja. Da idem sam, ne bi bilo zabavno, pa sam zato pozvao i njega. Pozvao sam mog drugara, mog pobratima, Mirka. To spadalo, uvijek je bio raspoložen za lutanje gdje god ono bilo. Da je neko predložio da se ide, ne znam, na kraj sveta, mislim da bi on bio u prvim redovima. Kao što pretpostavljate, obe ručke je prihvatio moj poziv da mi se ujutru pridruži. Mislim da mi je otac jedno, brat bratu, 10 puta ponovio da se kući moram vratiti pre mraka, a da ako tako ne bude i u tom mraku mi ništa ne dođe glave, da će mi je on skinuti kada dođem kući. S mojim ocem, sa Dragoljubom, s njim šale nije bilo. Bio je jedan, pa ako ne i najjači čovjek u okolini. Onako stasit, crn, visok, obrve guste i jake, a njegova brada na licu i dugi brci odavale su utisak onog oštrog, snažnog čovjeka. A šake, ko dečija kolevka, kako su ljudi u selu znali govoriti. Koga Drago dohvati, bolje da se sa mečkom u šumi sreo, kazivali su. Ljudeskara sve u svemu. Njegova narav je bila onako, prava ona seljačka. Pomalo prejek, ali pošten, spreman da učini. Nikada ga seoske priče nisu zanimale. Šta ljudi misle o njemu? Ko se čime bavi ili gdje ide? Ko važi za Lolu, ko za Bojema? Ko je sinoć u kafani koliko popio i ko je koga pijan šakom spuco? Ali ako nekom zatreba pomoć i njega pozove, uvek se bez reči odazivao. Dosta sam puta svojim očima gledao telad i ostalu stoku da daje gotovo, mada poklanja, na pijaci. Kada vidi da neko nema ili mu fali, odma je tu. Ne diraj mu jedno. Ne diraj mu njegovu reč, obraz i čast. Nećeš se dobro provesti. Ustajem, sav usplahiren. Tek prvi petao zapevao, a ja već kafu ispijam. Sve sam spremio i krenuo lagano, a na ćošci između moje i Mirkove kuće čekao me je on, Mirko. Slamka u ustima, na glavi onaj njegov poderani šupalj šešir, na pantalonama podvijene nogavice i 2 para vunenih čarapa, a usta njih ne zatvara. Jakog mi momčine, eno. Dok se dovuče, Bog će nam zoru uzeti koliko se tegli. Pusti taj korak, jada ne bio.
vidiš li ti zijamet da ni svanulo nije kako valja? Pa ti si trebao sinoć da kreneš. Ne zadevaj sporo, no za mnom napred. Pusti malo taj korak, šta ga sitničariš ko da plaćaš pređen put. Dok smo išli, uz put je svo vreme nešto mlatarao rukama. Neprestano blebetao sve i svašta. Kako je zemlja velika, a mi glupi seljaci iz sela ne znamo mrdnuti. Vrtimo se par sela u krug čitav život. Mirko i njegove teme. Sve što je blebetao, ja gotovo da nisam slušao. Što kažu, na jedno uvo uđe, na drugo izađe. Da smo bili blizu sela, ukazivao je žamor seljaka na pijaci. Povici, smeh, čula su se i goveda, konji, ovce. U tom selu i na toj pijaci su se okupljali ljudi iz okolnih svih sela. Svi na jedno mesto. Kao što rekoh, konji, telad, ovce, domaći sirevi, rakije i graja. Dogovori, pregovaranja, ubeđivanja, čarke, pošalice kikoti. Po koja raspravka, a kad kad bome i po koja tuča, gužva. Nije da se hvalim, nešto kitim, ali naša marva ili ti stoka, a tek telad, vazda su bila bolja no kod ostalih. Te li oni to prihvatiti ili ne? Zdrava, krupna i dobro uranjena, a svaki seljak na toj pijaci znao je čiji sam ja sin i čiju stoku vodim. Da tu omašaja nema. Samim tim, jako brzo sam oba prodao, kao i sve što poneso. Sireve, kajmak i nešto bune. A Mirkan, kao da je jedva čekao. Ajde, vremena imamo. Kada me znaš vući da ti pravim društvo ko kakva seoska džumara, trčeći za tobom, vala znaš i koju rakiju platiti. A nije ti Dragoljub kafane zabranio? Nije, naravno da nije. Niti sam mu ja ćer, no sin. He, da mi kafanu brani. Šta čekaš onda? Hoću da zasednem, popijem i prozborim s ljudima po koju vremena imamo, a bome i volje. Popismo mi taj dan, boga mi lepo. Raspričali smo se sa ljudima u kafani. Mirkan moj, ko po običaju, nije zaklapao. Na svaku božju temu se taj čovjek može nadovezati. Pa tako i taj dan. Vreme je jako brzo proletalo i meni je ta sedeljka prijala. Pa sam se i sam zablentavio kada mi protrča misao kroz glavu da kući moram pre mrak. A ako me mrak uhvati, pa bolje mi je da me što u njemu presretne, no ocu na oči da idem. Ajmo Mirkane, ustaj! Čekaj, dragi brate, a još koju idemo? Vidiš da je kafana puna, imamo vremena. Nemamo vremena, ja odo, a tebi jedno konja, pa ti ajde kad voliš. Ne pada iver daleko od klade, isti si Dragoljub, a on isti tvoj deda. Vi ljudi ne znate ni sesti ni opustiti se. Krenuo smo lagano, ćaskajući uz put. Tako ga i upitah, kako sam ja to isti moj otac? Dobro, to znam da zna, zna nas obojicu, ali kako može znati da je moj otac isti deda? Imao je 20 kao i ja, nije mogao mog dedu iz mladosti znati. A znam, kako ne bi znao, imao sam ja dedu, sećaš se, a moj deda se družio sa tvojim, kao i mi sada. A da, Stanimire, brate, dragi, zvoniš ko crkveno zvono, a glavom nimalo ne misliš. A dobro, Mirko sveznalico, šta znaš, ajde. Šta ti je deda pričao mom dedi? Sveznalice. Sve, da je bio oštar ko britva, jak, kao i tvoj otac. Kažu da je bio jedini koji je mogao ono da preživi. Bome izudaran, izgreban, ali živ. Dok, drugi, niko nije ni preživeo. Šta pričaš? Šta opet klepaš u toj blentavoj glavi? Čoveče, dragi, pa veruješ li ti u bilo šta? Pa ono što je zaposelo selo. Što je, kako vele, mrtav ustao pa davio ljude. Jao, brate, ajde, molim te, nemoj više. Pa šta ti u toj svojoj glavi možeš da iskombinuješ? Pa čoveče, ja mislim, 10 ljudi da sedne i da smišlja, to ne bi moglo da smisli. E, gluper do jedna seljačka, pa što ti je otac toliko puta naredio da kući moraš pre mrak? Da se možda ne plaši da se u mraku o kamene potakneš? Da se možda ne izgubiš na putu koji žmureće i znaš? I kojim si prošao pa 1000 puta? Ili možda zbog njega? Dobro je, Mirko. Ubrzaj malo i molim te, brate. Nemoj više s tim tvojim pričama. Ajde, o, premudri, objasni onda ti meni glupavom. Što nam je onda onaj krst na ulazu u selo?
ono liki krst na ulazu. Zar crkve nemamo? Što ima krst i pod tvojom kućom? Do pred ulaza u šumu? Što ima krst i kod dede Mikule? Što je krst i iza potoka? Što nema tako krsteva u selu gde stoku prodajemo? No samo u našem. Ogroman krst na ulazu i još tri mala na obodima sela. E, moj Stanimire, ti od drveta šumu ne vidiš. Ubrzo i stigo smo u selo. Održao sam reč i pre prvog mraka bio sam pred selom. Znao je Mirko da baljezga svašta. Kao što rekoh, imao je komentar na svaku temu. Rijetko kada sam ga i uzimao zaozbiljno, ali to što mi tada reče imalo je osnova. Zaista smo imali veliki krst na ulazu i tri mala na obodima sela. Oni su tu otkad ja znam za sebe, pa sam samim tim mislio da to tako i treba. Znate, nismo mi seljaci išli ko zna koliko daleko van našeg sela. Eto, ja sam za 20 godina prvi put sam otišao u selo pored našeg. Neću lagati da me to nije kopkalo i da nisam želeo znati više. Samim tim imao sam želju da oca pitam u vezi toga, ali sam isto tako znao da mi on neće ništa reći o tome. Makar i sve znao. Rekoh vam, njega ne zanima ništa sem njegovog doma, rada i imanja. Sa druge strane, moj deda je bio dosta privrženiji meni. Obožavao je da meni priča svoje priče iz mladosti, da mi odgovori na sve što njegovog unuka zanima. Pa pogađajte, da, pitao sam dedu u vezi toga. Jutro nakon pijačnog dana, prvog samostalno. Odocnio sam malo sa ustajanjem i zatekao dedu kako ispija vino. Sedi kraj prozora, gladi bradu i zamišljeno gleda u daljinu. Šta si mi se ti to zamislio? U šta gledaš? O, stani mi re oko, dedino. E, u šta? U život i snagu koja odlazi u nepovrat. Nas taj život ništa ne pita, samo prosto ode. Ajde, nemoj tako, pa pogledaj se, još si jači i spretniji od pola mojih vršnjaka. Da, evo samo što nisam krenuo trčati po polju, ovako, pun snage. Nego deko, zanima me nešto o čemu te do sada nikad nisam ni pitao. Nisam ja to ni primećivao. Kaži, čemu onoliki krst na ulazu u naše selo? I zašto svi oni mali oko oboda sela? Kako sam ga to upitao, kao da je crnog đavla video. Ona čaša sa vinom mu ispade. Ispade iz ruku i razbi se, a on ukoči se i iskolači oči. Kao da sam ga, pa ne znam šta, priupitao. Par puta negde unezvereno pogleda i okrete glavom, zatim progovori. Pusti, dete, krst. Neko ih je postavio i tu su. Imaš li što drugo pitati ili ćemo krstevima, Bože, pomozi pričati? Star je, umoran od života i nisam ga hteo pritiskati i ispitivati, pa sam tako promijenio temu i počeo neku skroz desetu. Život se nastavio bez većih promjena, a ja sam tu temu čuvao za sebe. Poslovi van sela, to jest pijaca, ponajviše je postajala posao koji ja obavljam. Tako sam svake nedelje od te išao na pijac i gotovo svaki put zastao kod tog krsta. Kada god bih ispred njega stao, imao sam sve više pitanja. Postajalo mi je sve čudnije. Ono što mi šašavi Mirko ispriča, odzvanjalo mi je po glavi. Na pijacu sam nekada išao sam, a nekada i Mirko sa mnom. Tog dana i on je bio tu. Kao i svake nedelje, i taj dan krenuo smo kući na vreme. I koliko god smo žurili, nije nam se dalo. Duvao je neki vetar, grmelo, padala je kiša, kao da nas neko iz kabla poliva vodom. Jedva smo mogli gledati od nje. Kod nje smo jahali polako. Glavu od kiše nismo mogli valjano ni podići. No sve onako, ispod obrva, nazirali put kroz kišu i vetar. I kao što pretpostavljate, uhvatio nas je mrak. Tu, gotovo na ulazu u naše selo. Kiša i vetar su i dalje trajali, ali su dosta i oslabili. Koliko toliko smo mogli ubrzati, podići glave i otkočiti se, onako pognuti i mokri na konjima. Koliko dugo smo glavu držali sagetu, vrat mi se doslovce ukočio. Ispravi glavu i u nameri da malo isti otkočim i opustim se, okretao sam glavu gore, dole, levo, desno.
Kako sam pomerao glavu i okretao se, onako krajičkem oka na desnu stranu ugledao sam kao da neko stoji sa naše desne strane u polju. Onako mir. Vratih pogled da se uverim da mi se nije učinilo, ali nije. Lepo videh. Krupan. Visok čovek stoji mirno i gleda pravo u nas. Okrenuh se ka Mirku da ga priupitam vidi li isto što i ja. I tada zapazim da se on zagleda u istom pravcu. Brate, ko je ono? Šta će tamo po ovakvom vremenu i što nas taj čovjek gleda? Nemam pojma. Da sam sam, pomislio bih da sam umislio. Nismo želili da ostanemo. Odnosno, ja možda i bih, ali Mirko cimnu konja i požur. A ja se dade za njim istom brzinom. I nakon par trenutaka beja smo na ulazu u selo. Kuće su se nazirale, a mi smo zastali tačno iza onog krsta. Ali sa strane do sela. Gledao sam ka Mirku, a on je gledao iza nas. Ovaj put mu je pogled bio onako, dosta uplašen. To mi je i njegovo lice govorilo. Pogledah ka tom pravcu i tu, odma na možda nekih 20 metara sa druge strane, stajao je na isti način onaj isti čovjek. Nije moguće, pa bio je dosta daleko od nas, pride smo konjima. I kako je mogao... Ma kako je mogao nas stići? Nije mogao, nije čovjek tako brz, čoveče. Stani, Mire, ne bulji, no se okreći i kreći. Stani, brate, da vidimo ko je, možda mu kakva pomoć treba. Ma kakva crna pomoć, polazi odmah kad ti kažem, odmah. Rekavši to, pa bukvalno je počeo da me vuče za sobom. Bili smo uz prve kuće kada sam ga zaustavio i priupitao. Aman, brate. Šta se toliko prepadaš? Što se plaši čoveka najobičnijeg? Sediš li ti to na ušima? Slep si li glup? Pa kakav čovek može tom brzinom ići? To je on! On, brate! Nisam morao da ga vidim. Ma nisam ni želeo, znao sam, istina je sve. Ma koji više on aman zaman? Treba li da ti crtam? Pa onaj zbog koga krstovi stoje, gde stoje? Onaj kog je tvoj deda? E, znaš šta? Reći jedne ti više neću reći. Neću jer me smatraš za budalu. Idi kući pa pitaj dedu nek ti kaže. Ako želi da ti kaže, ja odo. Išao sam ka kući i razmišljao. Kakav on? Kakve veze sa krst i taj čovjek imaju? A što najcrnje, kakve veze sa svim tim ima moj deda? A opet, deda je oberučke prihvatao razgovor o svemu. O svemu sam. A kada mu to pomenuh, kroz par reči je izbjegao da razgovara o tome. Sljedećeg dana smo Mirko i ja dobro docnili u kafani. I seljaci volimo zasisti u kafani. Da pijemo, zborimo, pokrećemo razne teme, pravimo dogovore i tome slično. Iskoristio sam to mjesto i trenutak, gotovo na glas svima postavio to pitanje. Jeli ljudi, mi smo mladi, pa ne znamo, a zanima nas. Čemu toliki krstevi po našem selu? U drugim ih nema, mislim, sem onih na crkvama. Niko, ništa. Ali niko, ništa od seljaka koji su jedva čekali da mudruju i drže slovo. Niko, ni jedne. Pravili su se kao da ništa nisam pitao. Kao da baš niko ništa čuo, nije. Prosto su se pravili ludi i krenuli sa drugim pričama. Okretao sam se oko sebe i uzvikivao. Alo, ljudi, ljudi. Tada me Mirko cimnu za rukav. Eto, ludi Mirko Baljezga koje štarije. Vidiš da ne smeju zucnuti. Naši seljaci bi na zadnicu progovorili, a gledaj ih sada. Zar ti to nije čudno? Možda je bolje da ni mi ne zapitkujemo puno. Ispih vino, ustadoh, rekao. Odo, odo kući. A gde ćeš, brate? Pa vidiš da je kafana puna. Odo. Odo moram. Mučilo me to pitanje i morao sam pitati oca i dedu. Nije me zanimala njihova reakcija. Prosto sam eto morao znati. Nisam više dete da mi glavu okreću kada ih nešto pitam. I tako se prema meni neće ophoditi. Ulazim, a njih dvojica sede i pričaju. Odma sa vrata sam zapalio. Izvukao onu malu stolicu što smo mi zvali štokrla, što beše pod stolom i sedoh kraj njih. Ajde sada, obojica, da mi objasnite i kažete šta onoliki krstevi rade u našem selu.
Nećete mi ovaj put prećutati i glave okretati. Nisam više dete da me tako tretirate. Vidi ti, mog sinčine, jel to neko muškančina postao? Ne znam ti ja to, niti to mene zanima. To ti ovaj ovde, tvoj đedo, postavljao sa još nekima iz sela. Ja sam tada dete bio. A ti, junače, da smanjiš ton. Isto pitanje sam maločas u kafani postavio. Svi su se pravili ludi. Hej, naši seljaci koji najviše na svetu vole da drže slovo, oni pognuli glave i prave se gluvi i nemi. Jedini mi je Mirko nešto rekao, kaže kako mu je pokojni deda još pričao. Da ti, deda, imaš veze sa krstevima i nečim, nekim, njim. I kako ti, oče, ne znaš, a kad sam počinjao sa teladima i pijacom da radim sam, pa jedno desetinu puta si mi ponovio da kući moram pre mraka. Junače, rekoh ti da smanjiš taj ton. Tako sam i ja radio na početku, tako me je tvoj deda učio i govorio. A te seoske vrdlame mene ne zanimaju. Svog oca možeš pitati šta poželiš. Drago mi je da si čvrsto stao iza sebe i svojih reči, ali ej, na rečnik i ton da paziš kada se meni obraćaš. Dok smo otac i ja razgovarali, deda nije ni jedne progovorio. Zagledao se u ono vino u čaši i samo gladio bradu. Izvini, oče, što tako postupih. Zatim ispričah šta smo Mirko i ja doživjeli i vidjeli. Kada deda konačno progovori. Dobro, de, taj čovjek nije čovjek, bar nije sad. Bio je nekad. To je Mirkovog dede otac, Stevan. Oče, ja znam da si star i da si možda malo zablentavio godinama. Kako Stevan može biti živ, čoveče dragi? Ko je rekao da je živ, Dragoljube? Ja zablentavio, jel? Da ja kažem tebi, ti pripazi malo na rečnik sa svojim ocem. Deda, oče, stanite polako. Deda, ja te ništa ne razumem. Zato vam o tome i nisam hteo pričati. Znao sam vašu reakciju. Pogotovo ne tebi, drago. Jedino u šta veruješ su rad, stoka i reč. Mirkov pradeda je bio prek, loš i pogan čovek u najmanju ruku. Teško s kim i da je govorio, a mislim da je taj mrzeo čitavo selo, pogotovo ljude kojima je, da kažem, išlo u životu. Kažu da je pred smrt išao u okolna sela kod nekih vračara. Čudan čovek i jako mračan, najprostije rečeno. Mirkovog dedu, a njegovog sina, zadužio je da ga sahrani, ali negde van sela. Da, kako kaže, ne leži sa ovim truležom iz sela. Za razliku od njega, Mirkov deda je bio nešto poput Mirka. Pričljiv, šaljivđija i jedna velika dobričina. Voleo je on svog oca koliko god on bio rđav. Otac mu je bio, bio mu je sve. Mati mu je umrla nakon njegovog rođenja. Ispunio je ocu želju i sahranio ga baš tamo. Tamo negde iza krsta, ne znam, sa one strane. Pa tu negde i gde ste vi to vidjeli, u polju. Nisu se ni seljani, ni crkva nešto pretarano i bunili oko toga. Niti su se čudili i obazirali poznavajući Stevana. Vidiš, tih godina kada sam ja ovo naše imanje sticao, dok si ti, drago, imao pa 6-7 godina. Nepunih godinu dana nakon smrti Mirkovog pradede. Tih zlih vremena slabo želim i da se sećam. Nastalo je to neko zlo vreme. Naime, ljudi su počeli nestajati, pričali su da ih neko noću davi. Nalaženi su iskomadani po selu. Par samaca smo našli u kućama u takvom stanju, u svojim krevetima. U to vreme ja sam bio poput tvojeg oca sada, u punoj snazi i jedan od jačih ljudi ovde. Takav je i moj otac bio, takav si i ti, unuče, pa takvi su nam geni valjda. No, bilo kako bilo, selom je počela vladati ozbiljna panika i strah, a naše komšije je nešto umaralo. To nešto je samim tim i moralo da se pojavi. Tako sam jedno jutro otišao do crkve i našeg sveštenika zamolio da mi pomogne. Jer njega će seljaci bez pogovora poslušati.
Ideja mi je bila da nekog od seljaka postavi nešto kao mamac, a da se mi ostali sakrijemo po stoževima, iza kuća i svuda gde može da se sakrije. Pa da to nešto što ljude nam umara, mori selo i zadaje nam muke i zaustavimo. Nisam u svom životu osjetio hladniju letnju noć do tad. Kao po dogovoru, sveštenik je okupio seljane i rekao im da urade baš onako kako se i dogovorismo. I jesu, poslušali su ga. Dreždali smo do dugo u noć. Gotovo da smo i odustali, a naš mamac, komšija Branko, se i dalje šetkao. Taman kad sam hteo da povičem, da dozovem i njega i ostale, da krenemo kućama, kada se začulo nešto jako čudno, čulo se kao da nešto ogromno trči ka nama. Pogledavši bolje, ugledao sam velikog čoveka koji trči, gotovo da leti ka njemu, ka Branku. Ništa brže u životu nisam video što nogama hodi. U svega par sekundi je prešao par stotina metara i za tren oka zaskočio našeg Branka. Iako smo se dogovorili da ga ostali seljani u tom trenutku zaskoče, videvši to, počeli su da vrište i beže glavom bez obzira ko kakva deca. Jedini sam ostao pribran i ustremio se ka Branku i tom stvoru. A u onom mraku jedva da sam išta i razaznao, ali sam tog čoveka, tačnije to neko stvorenje, sećam se, dohvatio za nekakav kaput ka njem, da ga strgnem sa Branka. Kada me je u jednom jedinom trenu otresao od sebe i bacio par metara, ko da sam džak krompira, ali odustajao nisam. Ustajao sam ponovo i ponovo. Koliko god sam bio krupan, snažan i mlad, taj stvor me je bacao ko tikvu naokolo. Besan zbog svoje nemoći i bespomoći, iz džepa kaputa sam izvadio stari bodež i ovaj put mu isti zario u vrat. Mislim da je ušao u vrat do drške. Kada stvor kriknu, pusti Branka, okrete se ka meni, a onda me poče treskati o zemlju ko kakav budak. Dok me treskao, čvrsto sam se držao za njega i koliko god me udarao zemlju, nisam popuštao. Arlao, ukao sam na sveštenika da nešto učini, da neko nešto proba i načini. Sveštenik se dohvati knjige i poče čitati. Čitati valjda molitve. Kako je čitao, čini mi se da se to, taj stvor, još više naljutio. Sve jače i jače je od zemlju lupao mene. Telo osjećao nisam, a šake i prste, kao da mi je neko oduzeo. Znao sam da ne smem da pustim, molio sam Boga da mi da snage da ne pustim. A sveštenik je nastavljao sa molitvom, pomislio sam da nema nada, da ću i ja okončati, da to nešto mi ne možemo savladati. Bolovi u telu postajali su nepodnošljivi, a onda u samo jednom trenu odjednom me bacio, a nekih desetak metara od sebe, arlaukajući je u par trena nestao u polju sela. Ležao sam bez snage da se makrem. Progovorim, ona šaka seljaka polako je počela da mi prilazi. Zatim su me podigli i držali na rukama. Sveštenik je povikao da pod hito neko od ljudi ranom zorom ode po sveštenika iz susedne parohije i dovede ga ovamo, kako zna i ume. A ostali da što pre naprave jedan veliki i tri mala krsta. Tako kako on reče, beše učinjeno. Zora jedva da je svanula, a čitavo selo se okupilo. Odradili šta treba, doveli sveštenika, zatim su njih dvojica išli od kuće do kuće, od avlije do avlije, čitajući molitve, svetovali kuće. Mislim da je to jutro čitavo selo na tamjan mirisalo. Najveći od ona četiri krsta rekao nam je da pobodemo na ulazu u selo. Ostala tri manja po obodima sela. Nakon što seljaci tako i uradiše, popovi iste te krstave poliše svetom vodicom i pred svakim, pa brat bratu, po sati više čitali su nekakve molitve. U tom ludilu i strahu, panici, na sve bi pristali, čini mi se, i nismo imali pojma o čemu se radi.
Šta je ono? Kakav je ono čovek? Stvor! Tada nam sveštenici objasniše šta bi to moglo biti. Da nisu sigurni, ali da misle da je to neko od ljudi povampiren. Ali da ne brinemo. Da šta god bilo u selo više zalaziti neće. Sa druge strane, van sela, da nikako ne smemo zanoćiti. Pogotovo ne po poljima i šumama oko sela. Da nam tamo pomoći nema. Da li od straha ili od te sigurnosti koju dobismo, od toga da tražimo šta je to, da ga se u potpunosti rešimo, ne beše ništa. Još neko vreme među ljudima vladao je strah. Uvidevši da smo u selu bezmedni, počeli su seljaci sve po starom i svako od njih držao se pravila. Da van sela mrak nikako ne smemo dočekati. Kada sam kroz koju godinu želeo nešto po tom pitanju uraditi, išao sam kod Mirkovog dede da ga priupitam gde je oca sahranio. On je već počeo, kako bi rekao, polako da lapi. Gubio je zdrav razum, pričao sam sa sobom, a malo nakon toga i preminuo. Tako da je sve na tome i ostalo. Čekaj, pa sada mi je jasno. Zato je taj čovek, taj stvor, šta god da je, kada ga ugledasmo, ostao iza krsta. Ako je istina, i tako kako kažeš, a nekom se ko nama desi da okasni van sela, znači da će taj neko da... Nisam želeo čekati trena jednog. Molio sam svog oca da mi pomogne da nađem mesto na kom je Mirko pradeda sahranjen. Na moje veliko oduševljenje, moj otac je pristao. To nije značilo odmah i kraj mukama. Polje oko sela je ogromno. Kako bi mogli znati? Mislim, mogao je biti sahranjen bilo gde. Zatim deda progovori. On, rđava mu duša, bio je težak antihrist, ali Mirkov deda nije. Poznavajući njega, mora da je neki krst nešto, bilo šta stavio kao naznaku za mesto spomenika. Da se za grob zna, da on zna gde je. To mi je dalo ideju. Od kuće do kuće sam išao i tražio pomoć po selu. Nekolicina mi se pridružila, a sve što sam znao, ispričao sam i mom pobratimu Mirku. Ruku na srce nije na prvu hteo prihvatiti i poverovati da je to taj stvor njegove krvi, tačnije njegov pradeda. Bio je razočaran. Nakon nekog vremena, malo kao da je omekšao. Pominjao mi je da mu je deda kazivao da je svog oca sahranio pod nekom šljivom, da bi mogao da ga obiđe i da je takav običaj i red. Deda me je upozorio na mnogo toga, da to nije tek tako. Ako ga se želimo otarasiti, moramo ga naći pre prvog sunca da mu zabijemo glogov kolac u sred srca, da ga zatim zadržimo pre dolaska prvih zraka sunca i da će se tako on u pepeo pretvoriti. A taj pepeo se nikako ne sme raspršiti okolo, kao ni taj njegov plašt, ogrtač, jer se neko može napraviti pametan i time ga opet, tako reći, oživeti. Zato je potrebno da pepeo i plašt stavimo u sanduk. Zatim u pehar uspemo malo krvi onoga ko vampiru srce probode. I da zajedno sve to sa pepelom i plašti obavezno spustimo u sanduk. I da ponesemo krst i beli ruk. Sve to meni delovalo nestvarno i nemoguće, ali toliko je toga ukazivalo da je to istina, pa sam, vodeći se tim da gotovo nemamo šta izgubiti, no samo dobiti, odlučio sam da ipak to uradim. Nas nekolicina, koliko nas se skupi, krenušmo ka polju da završimo započeto. Jurili smo i žurili da grob nađemo malo pred zoru. Prevrtali smo svaki kamen, travku, sve. Zatim se začuo Mirko. Evo nekakve šljive, Stanimire, pogledaj, ne znam ali može biti da je ovde. Zbili smo se jedan uz drugog i počeli kopati. Ja sam spremno držao kolac u rukama. Neki od nas krsteve, male, veće, molitvenike i čeka. Zaista, u jednom trenu udari smo u nešto tvrdo. Kada onako prokopaše i dođoše dotle do toga što smo udarili, mogao se vidjeti poklopac. Poklopac sanduka. Kada ga otvorismo, tolike godine su prošle, a on izgledao je kao živ čovjek koji leži u sanduku, a ne neko ko bi 300 puta do sad
Bože pomozi, trebao istruniti. Nisam okom trepnuo i odmah sam onaj kolac zario u srce. Kako to učinih, on ispusti jeziv urlik, umalo ne zbaci i mene i kolac. Ali mi je par ljudi pritrčalo i pomoglo da se kolac ne makne. Jedva smo držali sve pod kontrolom. Izbi prvi zrak sunca, on u tom trenu samo nestade, kao u nekoj bajici. Pretvori se u pepeo, a ja uradih sve kako mi je deda rekao. Posekao sam se i par kapi krvi ispustio pehar, uzeo pepeo i plašt i sve sa peharom i krvlju stavio nazad u sanduk, a onda sve to i zatrpastnu zemljom. I neko je morao ostati van sela da vidi da li je sve prošlo. Taj neko, znate ko je bio? Mirko i ja. I nikada više, nikada od te noći u selu i oko sela nije bilo ništa slično. Nedugo posle toga sve više i više ljudi iz raznih sela i iz jako udaljenih krajeva su obilazili naše selo. Nekakvi učeni ljudi ispitivali su sve živo u vezi toga. Da li je istina? Kako se desilo i tome slično, ali je malo ko od nas o tome želeo da priča. Dosta je svima bilo te aveti i muke. A iza svega toga ostale su priče i prepričavanja. Neki kako su načuli, drugi kako možda i znaše, a treći su izmišljali.